će pari. Jedno ime koje ne može da se nikako izostavi kada su pitanje ovakvi razgovori jeste i Kristijan Golubović. Da. Ma Kristijan je, ja nisam ni stigao da ga upoznam. Znam ga kad se tuko sa Kizom na fer, ja sam kao stariji došao tu da gledam sa Adžimom i ne znam da li bio Buca, nebitno, jeste možda, trebali su da se tuku na fer da vide ko je jači, Kiza ili Kristijan, ko je glavni na Zvezdari. I tu se Kristijan povuče, navodno dovodiš tu starije misleći na mene i na Adžima. A šta stariji, mada je tad razlika, između nas je razlika 3 godine. To sad nije ništa, ali tad je bila, ja sam imao 20, on imao 17 i normalno, Adžim isto tako 20 i sad 2 momka po 20, on 17, normalno. Ali on se tukao jedan na jedan sa Kizom. Da, to naknadno, nego, kažem ti, pitao si me za moje poznanstvo. I od tad ga ne viđam, tad čuo sam upoj u Mažestik, bio sam to, ali srećom bio sam u WC-u, tako da nisam ni video ni šta se desilo, čuo sam gruva nešto, izašao sam, ljudi mi pripričavali, sreća moja pa sam bio u WC-u, odnao, ja sam sad bio kompleks, možda bi pucao na njega, ne znam, a i... To je sve. I posle kad je Divac imao problem sa ovim Gagijem, kad je kod Trlaje u kafani pobiveno i konobarica i koliko ljudi i kuvarica i kad je rekao jedan Pirke morao biti ubiven. Tad nam je slao neke poruke meni i Divcu da ne diramo Gagi beš ili koju bi, da, Gagi, jedan Gagi mora biti. A to je moglo da se uradi sa jednim metkom na sred ulice, a ono je stvarno kasat. Ono je ispaljeno iz Keklera 2 okvira od po 30, ako ne i 3. To je strašno, mislim. Od Gagija, pa kogod je sedao pored njega, pa stiklo i kuvaricu i koliko je tad nebitno bilo, koliko je život ljudski uopšte bio minoran u odnosu, ako je problem neki. Znači, ili je Divac se opredelio za Zvezdaru. I tad Divac počinje se druži sa Kizom i sa Bucom, a Kristijan mi se gubi iz vida, jer je stalno po zatvorima. U Grčkoj ne znam zašto je bio, a odavde je pobegao zajedno sa Legijom. Trebali su Ugar i i Legije su se našli već u Francuskoj, pa su zajedno otišli u Legiju. A nisu zajedno napravili delo, pa pobegli. Oni su se razišli slučajno u Nemačkoj. Kristijan otišao za Nemačku, ušao u pogrešan voz, ili obrnut, ili Legija, i tako Legija završi sigurno. Znači, sva trojica su bili. Jer su imali neku tuču ovde i nisu znali da li su ubili čoveka, jer utukli su ga pištoljem, pištolj opali i metak ostane u kičmi i sad borimo se za život. Nisu hteli da čekaju. Tu je bio Amonijak, Ugar i Legija. Tad poznat tema. I izbrišu preko i ono, šta ko kome da, najsigurnija je Legija stranaca, tad su puštali sve. Legija je to shvatio ozbiljno i bio maksimalno koliko može, ja mislim, 8 godina.
Uber je bio 4, jedva čekaju to da se završi. To je što se tiče, eto,